A da li je prvom čoveku srpskog fudbala Slaviši Kokezi iko predvideo četvorosatni razgovor sa policijom, koji uopšte nema veze s fudbalom? Mediji prenose da je predsednik Fudbalskog saveza Srbije priveden na osnovu onoga što je MUP-u ispričao pre nekoliko dana uhapšeni Aleksandar Kajmaković, poznatiji kao Aca Bosanac. Taj suvlasnik više beogradskih restorana i klubova objasnio je, prenose mediji, da ga je u poslovni odnos sa grupom vođa navijača Veljka Belivuka uveo upravo Kokeza. Prvo ga je upoznao sa Veljom Nevoljom, a zatim navodno i ubedio da obezbeđenje kazine na Terazijama treba da preuzmu navijači Partizana. Rekao mi je da imaju najbolje obezbeđenje, da mogu da spreče dolazak kriminalaca i da neće biti problema sa navijačima. O vezama Slaviše Kokeze sa nedavno uhapšenim delom Južne tribine još nema zvaničnih informacija. Svi mi fudbalski radnici, sportski radnici osjećamo jednu veliku sramotu i poniženost što jedan takav čovjek uopšte može da bude deo sporta. Siguran sam da smo bar malo pravna država, da bi Slaviša Kokeza trebao da bude i priveden i procesuiran za sve malverzacije koje se dešavaju u srpskom fudbalu od kada je on predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja sam spreman da takav svoj stav branim na bilo kojem sudu. Slaviša Kokeza priveden je na informativni razgovor u svojstvu građanina i pušten je posle zakonska maksimalna 4 sata. Pojedini mediji prenose da je prvi čovjek Fudbalskog saveza Srbije odbio poligrafsko ispitivanje. I kada je, kako pišu novosti, bilo reči o benignijim temama i kada je upitan da li je učestvovao u pripremanju ubistva predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Javnost je predvodnika srpskog fudbala upoznala sa zavojem na glavi i gipsom na ruci kada je 2008. u sedištu Radikala objašnjavao da je te povrede zadobio braneći Vučića od policijskog batinjanja na protestu zbog hapšenja Radovana Karadžića. 4 godine kasnije Kokeza je ušao u upravu crveno-belih, a ostavku na mesto podpredsednika kluba iz Ljutice Bogdana podnao je 2015. da bi već naredne godine bio izabran za prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije. Na vanrednim, po mnogima neregularnim izborima 2019. oročeni mandat predsednika produžen mu je do 2023. Što Gagan Antonijević ne snimi film o Vučiću, taj bi se o porodici Vučić bi sigurno bio Oskar. Kokeza, ali dve reči. Da. Kao to. Kokeza. Znaš, ono, to kjeza, bi bio hit. Ono, kao, znaš, ono, malo italijanski šmek. Kokeza. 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 La kokeza. Kokeza, perché? La kokeza. La kokeza nostra. A ne, on je stvarno onako, naš, onako, kada vidiš, markantan lik, onako. Vidi se da igra u fudbalu. Kokeza nostra. Kokeza, no. Ej, kokeza, ljudi moji, zemlje. Srbijo, brate. Ne, ali ti si pandura, ti me pitaš, a ja sam Kokeza, ajde. Jel bre, ti si teo da ubiješ bre predsjednika? Ne, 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 ne. Šta ne, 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 ne? Ajde na poligraf. Ne, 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 ne. Kako ne? Pa čekaj, si teo da ubiješ predsjednika? Ne, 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 nisam. Kako, brate, pa priča se o gradu. E, tačno si teo da ubiješ premijer? Gospodine policajac, evo šta se desilo. Majke mi, nemojte na poligraf, molim vas, oni su tako opasni, oni imaju uši na svi strane, oni hoće da ubiju predsednika, ali ja ne, ako ja kažem ko su oni, ode meni glava, ode meni sve. Nemojte, molim vas, na poligraf. I brodarac. Senjor, no por favor, no por favor, senjor. Perché? Perché? Perché de la tesmale mi vida? A to je samo malo struje kroz telo, ništa. No, no, senjor, por favor. Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklona se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Što je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali sve jedno. Sve najbolje želim. I evo da vas ja sad pitam, kažete mi, a šta sam to ukrao negde? A gde to imam nešto, a da nisam imao 2012. godine? I sad ćete da vidite kakvi su to lažovi. Kažete mi to za članove porodice. Uže, šire, šta god hoćete. Nema ništa. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant
industrije nameštaja u Srbiji za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze je preduzeće Win-Win, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra od kad su Srpska napredna stranka, od kad su na vlast. I on je prodao Tehnomaniji za ogroman novac. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora, firma ProInter uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini. Kucamo na vrata zaboravljenih asova. Slaviša Kokeza je dobio od svoga kuma Aleksandra Vučića još jedan milionski posao, tek da se pokaže da kum nije dugme, da Elliot Ness voli da se bori protiv korupcije, ali samo protiv onih tajkuna koji nisu njegovi i protiv onih milijardera koji nisu njegovi kumovi. Tako da nakon malog nesporazuma među kumovima, sve je kao i pre i Slaviša Kokeza dobija nove milionske poslove od države i tu nikakvih više problema nema. I jedino što fali to je da se da ga vrati njegov kum na čelo Fudbalskog saveza, da smeni Piksija i dovede ponovo ovog Krstajića. Mislim da mu treba dati drugu šansu. Ja mislim da će na drugom u zastupnom svjetskom prvenstvu biti mnogo bolji nego na prvom i razumete, mislim, treba svakome dati novu šansu. Tako da, kažem, ako dođemo do toga, dakle, Tadić, nadam se da će mister da ostane i ovo ono, dakle, Tadićevu izjavu treba shvatiti vrlo ozbiljno. Čovjek se nada da Piksija neće smeniti pre svjetskog prvenstva i ja se toplo nadam da stanje Aleksandra Vučića se neće do te mere pogoršati, da on pribegne ponovo onome što je uradio sa Muslinom, što je prosto nezapamćeno i što se pokazalo kao potpuni fijasko. I to je ono što mislim da svi mi treba onako krajnje racionalno da shvatimo, da živimo u zemlji u kojoj nema nikakve odgovornosti i u kojoj je moguće da neko bude optužen da je 640 miliona evra ukrao na carini, da se celokupna carinska ta garnitura smijenila, da je dovedeno u nekih 50-ak potpuno novih ljudi, da problem sa tim uvozima, raspitao sam se vezano za ovo sa ovim poklonom koji smo dobili iz Madrida za ovu decu i tako dalje, kaže da je to ništa, da postoji problem sa uvoženjem svega, da su potpuno neiskusni novi ljudi dovedeni, zato što su ovi prethodni, kažem, radili svašta, ali je krajnje zanimljivo da neko sa tolikim parama i dalje dobija nove milione evra i nema nikakvih problema. Šta bi bilo da nemamo Eliota Nessa za predsjednika? Da li bi Verica Barać prestala se okreće u grobu kad bi znala da imamo takvog jednog borca protiv korupcije, jednu takvu poštenjačinu, jednog takvog skromnog čovjeka koji samo jede boraniju i vozi se Škodom, nema račune u inostranstvu, ne zna da koristi mobilni telefon, praktično prosjak, razumete, praktično prosjak je. Samo svi koji se očešu od njega postanu milijarderi, svi kumovi, razumete, to nisu kumovi, to je klub milijardera Srbije. Svako ko je dva puta sa njim viknuo mrzim Partizan na Severnoj tribini, također postaje milioner. Svako ko je razbio glave navijača Partizana u periodu kad je on bio tamo na toj tribini, zajedno sa njim, on mora da postane milioner, neki postaju milijarderi, ali razumete, kažem, on je skroman, jede boraniju, vozi Škodu, ne zna da koristi mobilni telefon, on je praktično prosjak. Razumete? On je praktično iskušeni. I kad imate nekoga takvog nad sobom, ko vam nenajavljen bane u avion, ko dođe, deli pare, razumete, mislim, najveći uspjeh ove reprezentacije je što jednog takvog boksuza uspjela da preživi i uprko svemu tome pobedi u Lisabonu.
Ja sam na poligraf išao oko gluposti, da bih pokazao narodu da ne lažem, a čim neko ne ide na poligraf, meni je to vrlo čudno. Ali da je on nešto planirao ili da je čuo nešto po tom pitanju, to je za mene neverovatno, jer ni njemu, ni svima njima nisam na senku zgazio. Nikada im ništa, nažal, nisam uradio. Ni ja, niti bilo ko iz moje porodice. Ja u to prosto niti želim, niti mogu da poverujem. To je sve što mogu da vam kažem. I neka nadležni organi rade svoj posao, ništa više od toga. Pa dve godine i više od dve godine. Vi slušate svakoga dana kako je Milan Radojičić ubica, izvršilac, a Vučić je skriveni nalogodavac i tako dalje. To je sve vreme u podtekstu, ali tako? A šta ćemo sad? I džabe je bilo što sam im govorio da smo mi ispitali i čovjek je prihvatio, za razliku od nekih drugih, prihvatio je da ide na poligraf. I prošao na poligrafu. Pao je na nekim drugim temama. Tako da znate da nije mogao da prevari poligraf, jer je pao na nekim drugim temama. Ali je prošao poligraf po pitanju ubistva Olivera Ivanovića. I mi smo znali sa sigurnošću da on u tome nije učestvovao. I šta ćemo sad? Dve godine laži. Nisam vas razumeo, šta je jedna lista? Stranci guraju srpsku opoziciju na tu jednu listu, da svi budu na jednoj listi. Stranke bivšeg režima? Stranke bivšeg režima, da. Da, pa dobro. Tu su tri stvari važne, ja neću detaljno danas da govorim, posebno ne odavde, o tome ću da govorim 21. u 12 sati u Šapcu, gde će govoriti predsednik Miloš Vučević i ja kao član, gde ćemo govoriti o tome o čemu se tu radi. Svega toga možete da vidite tri stvari. Pod jedan, prvo je to da Srbija protiv nasilja nikada nije bila autonomni, autohtoni, narodni ili građanski pokret, već je bila organizacija Dragana Đilasa, Miki Aleksića i Tasta. Pod dva, što možete da vidite, to je da mnogi u svetu ne vole da vide, iako o tome neće javno da govore, neće javno da priznaju, ne vole da vide jednu zemlju nezavisnu, i ne vole da vide Srbiju snažniju i Srbiju koja jača u odnosu na region i okruženje. Već bi želeli da je vide da se onako utopi u sivilo i da propada onako kako je propadalo od 2000. do 2012. godine. Treća stvar, zaključak koji možete vidjeti, to je da svaki glas za bilo koga od njih ide u Đilasovu kasu. Dakle, sve će se na kraju sliti u milione koje on skuplja na svojim računima. I to je to. Da zaključim, predstojeći izbori biće izbori između prošlosti, stranaka bivšeg režima koji bi da nas vrate u tu prošlost i budućnosti oni koji su svojim odgovornim pristupom pokazali kako Srbija može bolje da izgleda, kako ljudi u Srbiji mogu da budu bogatiji, kako možemo da imamo 550.000 i formalno zaposlenih više, kako možemo da izgradimo stotine puta više kilometara autoputeva, pruga, kako možemo da gradimo velelepne bolnice, škole, sportske objekte, ako hoćete i crkve i manastire i sve drugo što je neophodno. Od dovođenja gasovoda, kanalizacija, projekata Čiste Srbije i svega drugo, sve što nikada nismo radili. Dijana Hrkalović, hoće li biti uhapšena ili ne? Pa oni ne mogu da uhapse Dijanu Hrkalović. Vidite iz iskaza da oni praktično serviraju penal Dijani Hrkalović, da je ona tobože bila sa njima u sukobu, da je maltretirala njihove žene i da je u sukobu sa Vučićem. Znači, već se pravi teren da Dijana Hrkalović je ta koja će prezentovati dokaze. Jer ona, naravno, kad je odlazila iz MUP-a, ona je sve dokaze ponela sa sobom. I ona će očigledno biti neko ko politički treba da profitira iz celog ovog slučaja i kasnije da dogovara u nekoj novoj konstelaciji snaga i vlasti i za ostale iz te organizacije. Ona definitivno, sve zavisi kako se bude odvijela, ali nju neko sprema za ministra. Ajmo, kad smo kod ministra, ministar Stefanović, hoće li on biti smenjen, hoće li protiv njega da se pokrene postupak? A kako da se pokrene postupak? Zamislite, vi sad zovete Stefanović i kažete, dobro, jesi li ti taj? On kaže, pa ja sam se radio po nalogu Vučića. I on ima dokaze za to. Kako može da odgovara kad je sve rađeno po nalogu Vučića? Jer to je taj problem Vučiću, gde god zagrebe, šta će da ide na Kokezu, Kokeza u svemu sa Andrejem Vučićem. Mora da uhapsi Andreja Vučića, svog brata, ako hapsi Kokezu.
Znate, ne vodi se franš na Andreja Vučića. Ali kad ga zagrebete, to je Kokeza i Andreja Popola u talu. I onda je to ta problematika. Kako će da ide na Kokezu? I to, kako on može da ide na svoje ljude? Prema pisanju portala Nova.rs, policija još od prošle godine proverava sumnjive poslove Slaviše Kokeze, bivšeg prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije, koji se odnose na nameštanje utakmica, ali i donaciju FIFA i UEFA od 130.000 evra Fudbalskom klubu Bežanija i navode da je pola te sume taj klub navodno morao da vrati Fudbalskom savezu Srbije. Također proverava se da li je bilo uplate od 1.000.000 dinara na račun FK Bežanija, koje je uplatio i koji je bio osnov uplate, a koji su potom uplaćeni FSS-u kao kazne. Mislim da su jalovi pokušaj naše policije da istraži stvari vezane za Kokezu, pošto je očigledno on u inostranstvu već duže vreme. Taj fudbalski klub očigledno nije jedina Bežanija koja se sa njim može povezati. Dakle, taj čovek je lepo pokupio novac koji je stekao u senci ovog režima i nalazi se na nekom za njega boljem i vjerovato toplijem mestu. Stefanović podsjeća na povezanost Kokeze sa firmom ProInter, koja je, kako tvrdi, uvek dobijala tendere za softversko opremanje skoro svih ministarstava i javnih preduzeća za više milionske iznose u evrima. Prva Slavišina firma koja je registrovao se zvala Srećni milioner. Tako da ova Bežanija i Srećni milioner u stvari jesu deo jedne naizgled komične slike u kojoj je Slaviša Kokeza simbol ovog režima i ove vlasti, dakle čovek koji od prodavca cigareta i kafeđije preko noći postaje jedan od najvećih tajkuna povezanih sa vlašću. Bukvalno svaki domen privrede, institucija, fudbala, reklamnog prostora, softvera, bilo šta da zagrebete, naći ćete na neku firmu za koju se sumnja da je direktno ili indirektno povezana sa Slavišom Kokezom. To je bio baš onako Vučićev funkcioner kog je on postavljao na različite mesta, od Crvene zvezde do Fudbalskog saveza. Mislim da je suštinski i najveći problem oko Slaviše Kokeze nastao onog trenutka kada je objavljeno da je on učestvovao u zaveri protiv predsjednika Republike i mi se sjećamo vrlo dobro da je predsjednik to predstavio kao da mu je slomljeno srce zbog toga što Slaviša Kokeza je odbio da odgovori na poligrafsko pitanje da li je učestvovao u zaveri protiv njega. Šira javnost Slavišu Kokezu prvi put je upoznala sa čalmom na glavi i rukom u gipsu dok je sedeo na konferenciji za novinare pored Vučića i Nikolića koji su tvrdili da ih je Kokeza svojim telom branio od policijske brutalnosti na protestima oko hapšenja Radovana Karadžića. Đuro Svilar, Televizija Nova. Prema pisanju medija, otkrivena je pljačka veka na Carini. Postoje indicije da je Kokeza stavio milione u svoj džep preko važnih sportskih i državnih funkcionera, čak i preko kriminalne grupe Veljka Belivuka. Nama su ovoga jutra gosti Mario Spasić ispred Saveta za borbu protiv korupcije. Dobro jutro, Mario. I Uglješa Mrdić, narodni poslanik i neko ko je ranije i bio u Agenciji za borbu protiv korupcije. Ali tako, gospodine Mrdiću, ili mi ispravite? Ja vodim stranački Savet za borbu protiv korupcije Srpske napredne stranke u proteklih 7 godina. Da. Hajde onda da pričamo i o zakonu o ispitivanju imovine koji stupa na snagu od marta meseca i kojom će biti podvrgnuti svi funkcioneri, političari, a i ne samo oni, nego i mnogi tajkuni. Prvo ću vas pitati kako vi vidite celu ovu situaciju sada i vezano za Kokezu i za Carinu i za tome što pišu mediji ovih dana. Sve naslovne strane su oslikane tim naslovima. Mario. Pa da vam kažem, situacija u zemlji je vrlo ozbiljna i zaista pretilo je da dođe do veoma efektnog državnog udara, jer je vrlo očigledno da je u ovu čitavu aferu upleten i državni aparat, odnosno nesavesni pojedinci koji rade u bezbednostnom sektoru. Što se tiče gospodina Kokeze, on je kao predsjednik Fudbalskog saveza Srbije neko ko zaista nije pozvan da bude uopšte tema u ovakvoj priči vezanoj za mafijaški klan. Međutim, desilo se da je on zauzeo vrlo značajno mesto u ovoj aferi, imajući u vidu da je odbio poligrafsko testiranje, da postoje informacije da je njemu savet zato dao predsednik Višeg suda u Beogradu, gospodin Stefanović, da se ne podvrgne poligrafskom testiranju. On je zbog te činjenice na sebe bacio neku vrstu anateme i sumnje javnosti da i njegova uloga nije beznačajna u cijeloj ovoj mafijaškoj strukturi. Naravno, to će biti predmet
i detaljne istrage i već jeste, kako bi se videlo o čemu se radi. Što se tiče njegove uloge i uprave carina, vi vidite da je javnost informisana o tome da postoje sumnje da je on bio vezan za neke carinske zloupotrebe. Ja ću vas podsjetiti, uprava carina je veoma važan državni organ koji upravlja sa 89 graničnih prelaza, mislim na drumski, železnički, avioprevod, na skelski prevoz. I jednostavno, javnost je upoznata o tome da je on dopremao iz inostranstva nekakve kontejnere sa akciznom robom, da je tu robu nekako da je tu robu odrekao kupac koji je trebao da bude u Evropskoj uniji, da su onda oni navodno vraćali u inostranstvo tu robu, a u stvari u tim kontejnerima nije bila akcizna roba koja je stigla. I policija proverava... U stvari ono što su vraćali, nisu vraćali što je stiglo, nego tako su vraćali... Tako je. I uprava carina, ja moram da kažem da ima i novog direktora, to je gospodin Branko Radujko, koji je vrlo ozbiljan profesionalac, ali me čudi zašto u prethodnom mandatu direktora koji je smenjen nije radilo odeljenje za unutrašnju kontrolu koje je imalo cilj da to proveri. A što se tiče zakona o poreklu imovine, taj zakon stupa na snagu, počinje da se primenjuje zapravo 12. marta sada i on će uvesti jedan dodatni red u celu ovu priču i mislim da će i ova mafijaška grupa koja je uhapšena imati svoje izdanke koji će biti proveravani. Šta to znači? Poreska uprava Srbije na posmjernicama direktora Poreske uprave vršit će kontrolu imovine i prihoda gdje će se upoređivati nivo prihoda sa nivom imovine, gdje će teret dokazivanja da su zakonito stekli tu veću imovinu biti na građanima, na svim građanima, neće biti pošteđeni, a da će Poreska uprava trebati da dokazuje da je do uvećanja imovine došlo. Već postoji ta posebna jedinica Poreske uprave koja će se time baviti i vrlo je važno to što će, naravno u skladu sa zakonom o poreklom imovine i dodatnom porezu, bezbednostnu proveru vršiti bezbednostnu informativna agencija za te pripadnike jedinice Poreske uprave, da oni to neće ni znati, tako da ćemo imati jednu čistu situaciju. Vrlo je važno da će svi morati da dokažu odakle njima ta imovina. Naravno, govori se i o političarima, da li oni bili na vlasti, da li bili u opoziciji, da li se radi o običnim građanima, o kontroverznim biznismenima i na razliku one imovine koje je uvećana, a nema dokaza da je stečena zakonito, odrezat će se veliki porez u iznosu od 75%. Ponosan sam na činjenicu i molim se da će se formira ova komisija za ispitivanje i porekla imovine, da budem u prvih 10 ljudi, bar kojima će to da ispitaju. Ja želim građanima Srbije da pokažem sa koliko poštovanja se odnosim prema njima, te da moja imovina nije uvećana u poslednjih 9 godina ni na koji način. Kada govorim o mojoj imovini, mislim i o imovina mojih najbližih ili daljih srodnika, kako god hoćete. Dakle, sve ono što po zakonima morate da pokažete i dokažete. Ja nemam račune ni u jednoj stranoj banci. Bogatstvo kao bogatstvo me ne zanima. A recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbori posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi
koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Normalan um ne može da prihvati činjenicu da neki od najbližih ljudi predsednika Vučića mu očigledno već godinama rade o glavi. Znate, Kokeza nije, pričamo o predsedniku FSS Slaviši Kokezi, on nije neki tamo službenik sa strane, nije neki koji, on je dobar drug, zaista dobar drug, ja ih privatno poznajem obojicu, mislim, dobar drug iz vremena kada Vučić nije bio ni blizu vlasti. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. I dakle, kada vi to znate, vi morate da se šokirate. I onda otuda i takva reakcija, izvinite, predsednika države, koji je zaista bio šokiran, nije mogao da veruje da čovek koga je on... U političkom, po znacima navoda političkom, dakle, u smislu javnog života, u smislu predsednika FSS napravio. On je nastao posle 2012. U smislu javnih funkcija. On je pre toga bio privatni ugostitelj sa Levog Beograda, ima valjda jednu ili jednu i po kafanu. Dakle, on je kao takav, on je kao činjenica društveno-politička nastao zahvaljujući, po znacima navoda, vlasti Aleksandra Vučića. I sad on takav, po svemu sudeći, radi o glavi Aleksandru Vučiću. I u sklopu tog obračuna sa klanom Veljka Belivuka bude priveden Aleksandar Kajmaković, poznatiji u Beogradu kao Aca Bosanac, vlasnik, menadžer firmi koje drže najbolje i najskuplje restorane, lokale, noćne klubove u Beogradu. I on na saslušanju kaže da ga je Slaviša Kokeza povezao sa Veljkom Belivukom. Trikovi su u detaljima. Zatvaraju se fabrike, njihov budžet raste. Đilasova firma koja uzima novac od Narodnog muzeja u Beogradu da ga promoviše i reklamira, Narodni muzej zatvore. Tako su se stekli tih 619 miliona evra za 10 godina bavljanja politikom, a koje je sam prijavio. I još jednom da kažem, 619 miliona evra za 10 godina je, kada podelite po godinama, pa 12 meseci u godini, pa koliko ima dana u prosjeku, 30 dana u mesecu, znači da je svaki dan, svih tih 10 godina, on zarađivao 172.000 evra dnevno. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je... Još jednom da kažem, 619 miliona evra za 10 godina je, kada podelite po godinama, pa 12 meseci u godini, pa koliko ima dana u prosjeku, 30 dana u mesecu, znači da je svaki dan, svih tih 10 godina, on zarađivao 172.000 evra dnevno. Režimski mediji što su mu stavljali, ne samo mediji, nego i oni saslušavani u policiji,
zbog sumnje da je oštetio budžet za 640 miliona evra švercom robe preko carine. To svakako znaju i američke obaveštene službe. Nema šanse da bi nekoga ko je pod takvom sumnjom pustili da uđe u Sjedinjene Američke Države, a kamoli da tamo kupi imanje. Pošto ne znam kako je bilo pre godinu, dve, pet ili deset, ali za vreme mog mandata ja i moj tim saradnika nećemo tolerisati nikakve manipulacije, nikakve nečasne radnje. Uvek je bilo kada neko odbije poligraf, znači nešto... A radnik koji nije učestvovao u krađi, recimo, on će uvek pristati. Pa naravno da će pristane. Naravno da će da pristane, pa o tome se vreme pričamo. Ali ja bih se vratila na Gurija. Samo sam teo u vezi Kokeze, jer zanimljiva informacija ovo što ga povezuje s onim neredima u Italiji, kada je praktično to bio početak smene Toleta Karadžića sa mesta predsednika Fudbalskog saveza Jugoslavije, da je on jedan od organizatora bio tih nereda da bi praktično se rastosiljao Karadžića. Pazite, ja to ne znam, jer to je bilo odavno, nije isključeno posle svega ovoga, ali pazite, kad je Kokeza, što se kaže, meni bar, posto, kad sam ja upoznao, na demonstracijama koja su se desila u vezi hapšenja Radovana Karadžića u Beogradu. A to je bilo ozbiljno, da. Ja sam tada bio, ja sam bio tada advokat, ja jeste, branio se Radovana Karadžića, ne tada nego i danas. I mi smo održali na Trgu Republike ispred pozorišta veliki miting. Razumete? U čast podrške Radovana. Kad kažem mi, to je bila Srpska radikalna stranka tada. Razumete? Tu je bilo jedno 18 govornika. I Gojko Đogo, i Novo, i Brana Crnčević, i profesor Čavoški i tako dalje. Ja sam bio pretposlednji govornik. Posle mene je trebao Toma Nikolić kao predsednik stranke da govori. Mislim, posle završetka ja sam pozvao sve prisutne, to što je bilo indicija može bude nereda i tako dalje, da je Radovan Karadžić, ko što sam ja istog tog dana bio kod njega u posti u zatvoru u Beogradu, pozdravio sve prisutne i zahvalio se na podršci i zamolio ih da sve protekne u gandijanskom maniru. I tako i bilo. Razumete? I onda je Aca, pošto je Vučić i Lidija Vukićević, oni su bili tu organizatori i glavni, najavili Tomu Nikoliću kao predsjednika stranke i poslednjeg govornika, e onda je izbila tuča kod Doma omladine. Jer se najavilo da će samo biti mirna šetnja do televizije. Tadašnja policija, tadašnja vlast su hteli to da spreče po svaku cenu i oni su isprovocirali tuču i tada je onaj dečko, ako se sećate, od Batina toliko pretučen, Ranko jeste, Panić, da je preminuo posle 5-6 dana u bolnici. E, tada je Kokeza, mi nismo ni znali ko je, on je bio član Srpske radikalne stranke, samo ništa više od toga, ništa dalje, tu dobio Batin. Nekoga je udario u glavu. Svi smo dobili tako glavu, da, to je baš bilo onako. On je baš loše prošao. Ja nisam, mene nisu dirali, kad smo prolazili, kad nemojte, kaže, to je advokat Radovana Karadžića, pa da ne bi ispalo tu problema nekih, da tuku advokata Radovana Karadžića. I on je stvarno da zadobio udarac u glavi, bila mu je glava krvava i njemu je ukazana. I ruka isto. I ruka isto, hitna pomoć, savijeno sve. I on je sutra dan došao na konferenciju za štampu Srpske radikalne stranke. Tako je bio na konferenciji. U kojoj je konferenciju vodio predsjednik Nikolić, generalni sekretar je bio Aleksandar Vučić. I on je sedao tu i mi smo njega pokazali kakve povrede zadobio. On je bio sam zavijen ruka i glava i tako dalje. Tako počinje politički uzlet. Jeste, tad smo mi bili opštinski odbor Novi Beograd. Bilo je burno oko hapšenja Slaviše Kokeze. I to odjednom o tome nema ni reči. Kako vi to vidite da je, prvo da je tako krenulo hapšenje, čovjek u stotina miliona evra postao preko noći, onda odjednom nikom ništa. Jer to neki metod zastrašivanja određenog lica da bude lojalnije ili
finansijski da pomogne? Mislim da ne, ali najbolje na ovo tvoje pitanje najbolje odgovorio Vladimir Đukanović, sam ovaj Vučićev glasno govornik, koji je rekao Vučić je napravio od svih vas to što jeste sada, znači Vučić je od vas napravio milionere, multimilionere, u stvari ti si rekao 100 miliona, ne znam koliko ima. Ne, daži. on je valjda 250, ako sam dobro. Da, čovek koji je 2008. bio šta, obezbeđenje, obično tako. Sa onom čalom su ga, znači on je uspeo, od Aleksandra Vučića to je priznao, a ovaj Vladimir Đukanović. Znači on je od Aleksandra Vučića uspeo da dobije 250 miliona evra. Na koji način, ne znamo. Znači građani dobijaju po 30 evra. Ne, zna se, u IT sektoru najviše, jer njegove firme su pobednici. Mislim, legalno, pa to pobednici su svih tendera koje je država raspisala, ali tako? Pa dva ima, od, mislim da je bilo nešto, ako se dobro sećam, 72 tendera je nešto bilo u vezi IT sektora, on je pobedio tipa na 70, a na ta dva nije učestvovao. Kako je moguće da niste primetili da fali 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. I zato sam ponosan što sam član naše stranke. I zato sam siguran da ono što vam predstoji jeste dobra budućnost. Ali morate jednu stvar da znate. Potrebno je da se mi menjamo, da se svi zajedno menjamo, da učimo iz sopstvenih grešaka, da budemo oštriji i kritičniji prema sebi nego što su drugi. Zato nam nisu potrebne izmišljotine i laži. Zato nam je potrebno da pogledamo svakoga dana sebe u ogledalo i da kažemo: ne smemo da budemo arogantni i bahati. Moramo da budemo tu za narod, da budemo tu za ljude, da pokazujemo brigu, da onako kako Milena brine o pacijentima, onako kako Milica brine o svojoj deci i o tuđoj deci, da tako mi brinemo o građanima Srbije. Da kada jesmo li uvek sve uradili baš kako je bilo potrebno? Pa naravno da nismo. A znate li nekoga u svojoj porodici koji je bezgrešan? Možete li to za sebe da kažete? Postoje li bezgrešni ljudi? Ne postoje. Postoje samo ljudi koji rade, koji se bore i koji se bore za svoju zemlju i oni ljudi koji rade malo, bore se za sebe i nikada za svoju zemlju. I zato je važno da uvek izaberemo one prve koji će znati kako i na najbolji mogući način da se bore za svoju zemlju, da se bore za njene interese i da rade naporno i da rade svaki put sve više. Mi smo danas u nelakoj situaciji. Neko će pogrešno reći to je zato što je bila Banjska. Dovešće hiljade analitičara da vam to objašnjavaju. Ja ću da vam kažem, nije tačno. Oni to samo koriste kao izgovore. Konačno su se dočepali lakog izgovora da mogu da vrše najveće moguće pritiske na Srbiju. Kako smo došli do toga? Do kanala Beograd-Solun, od fabrike čipova, od svih onih čuda koje su obećana, od one promocije da ćemo u Kinu izvoziti svinske noge, svinske uši i pileće nogice, dođemo do Parizera. Kako smo došli? Evo ga Orlić u kampanji se slikao kako vozi leteći automobil. Pa aterirat ćete u Zabeli s tim letećim automobilom, odmah da vam kažem. Svi do jednog. Tamo će biti autodrom gde ćete vežbati vožnju. Leteći mod uključen. Vrata garaža. A kako smo došli dotle, zaista?
Pa došli smo preko toga da nam nudite parizer, nama parizer. A pogledajte, građani Srbije, u gozbu na slavi Srpske napredne stranke. E, vidi neko ovde parizer na slici? Pa ne. Za njih su bifteci i vina od 10.000 evra i 16.000 evra. A za vas je parizer i za nas je parizer. Pa onda mi kaže ovde žena koja radi u skupštini za platu 30.000 dinara. Pa ja kad bi deci davala po 100 grama parizera svakog dana, imam troje dece, ne bi mi pokrilo 29.000 dinara. Sram vas bilo, rugate se narodu s parizerom. Kako vas nije sramota? Pa jeste. Evo on ga šef, Aleksandar Vučić. Večera u restoranu u Njujorku, Pingus, 6.000 dolara je večera. Taj pošteni čovek što ima platu od 1.000 dolara, možda zaradi za ručak od 6.000 dolara. To je onaj što je rekao, napadnuli naš narod, neće biti kreni. Stani, nisam ja ni Milošević ni Tadić, nisi, ti si službenik Aljbina Kurtija. I predao si mu i Banjsku i sever Kosova. Skroman narodski predsednik Aleksandar Vučić sa platom od 1.000 evra ima sako od 3.000 evra. Trka se sa Erdoganom. Erdogan ima bar državu koju ne prodaje. Lako je njemu. A kako je to moguće? Pa moguće je, to nam je rekla vaša bivša ministarka koja ovde nema. Evo ova, Zorana Mihajlović. Srpska napredna stranka je postala džuboks za bogaćenje i bahaćenje pojedinaca iz redova Srpske napredne stranke. Vratimo se kad nemate argument za to. Da ne, ne, ja vas pitam, ja vas pitam da mi kažete gde mogu ja da vam kažem. Bio sam, pa sad ste mi rekli idete u RRA, bio sam u RRA. Vi ste jedan od dvojice lidera najveće opozicione partije u ovoj zemlji. Bio sam u RRA. Pravnik ste. Tako je. Imate advokate u stranci. Jel imate pravni tim? Jel imate sudove? Jel imate tužilaštvo? Imate institucije? U njima ćete sedeti kao poslanici. One, izvinite, sudove koji oslobađaju za kofer koji je pao s neba i na nebu završio. One koji oslobađaju Janjuševića i Kolesara, na te sudove mislite? Ja mislim na sudove Republike Srbije. Na one što kofer aferu oslobađaju. Bio Dačić, nije bio Dačić. Mislim na one sudove koji sude i saradnicima Velje Ilića. I na one sudove, eto, na sve sudove. Na te sudove koji sude Velji Iliću, a zato za koferče Ivice Dačića ne znaju. Jel na te mislite? Mislim na sve sudove u Srbiji. Na te, to su isti sudovi. Na te, isti sudovi, tako je. E, ja tim sudovima ne verujem. A kome verujete? Verujem nekoj novoj Srbiji koju ćemo da stvorimo posle 20. maja, u kojoj neće biti šapa, diktatorska šapa. Onda nemate Ako ne verujete, ako niste sve pravne lekove potegli, onda nema prava da se žalite. Mislim, onda ako ste potegli sve pravne lekove, valjda tako ide u pravo, jel tako? Jel tako ide? Pa onda se žalite. A niste uspeli, sud u Strasburu ili nekom trećem. Ja nemam komentar na to. Pa čekajte. Znate, ja sam nekada bio jedan... Tako to ide. Dođu neka ta tmurna, sumorna vremena u kojima najgori isplivaju na površinu, oni koji nisu mogli razreda prođu. Najnesposobniji i pomisle da je pravi trenutak, pravo vreme za njihovu akciju. Srećom, to vreme veoma kratko traje. Nikada duže od nekoliko meseci. Tako da, bit će to sve u redu. Ali znate, to vreme u kojem najgori moraju da upravljaju, znate, to je kao u školi, kada vam dovedu one, poput Aleksića koji školu ne može završiti, već ide na popravne ispite, a onda postanu glavni u društvu. Kako postanu glavni u društvu? Pa reću vam ja kako je to izgledalo nekada, davno. Pa zato što, prvi ću da zapalim cigaretu ili ću prvi da uradim neki mangupluk, pa onda, vidi, ja sam glavni baj. Ali, molim vas, nemojte to u vođenju države. Ko Boga vas molim. Sad da on meni objašnjava šta je Kina i šta to znači, pa čak i to da moram da slušam. Ali evo, pošto ste vi rekli da ne bi ispalo da vas, sprečavam u nečemu, nije problem, evo da čujem da, tu genijalnu misao. Da pogledamo, da. Ajmo. Ne razmišljaju više ni o posledicama. Prosto očigledno je da ne razmišlja. Evo danas, ovih dana vidimo potpisivanje ugovora o slobodnoj trgovini sa Kinom. Kako će reagovati Evropa sa kojom imamo ubedljivo najveću robnu razmenu? Pa kako će reagovati? Pa neće blagonaklono reagovati. Mi još nismo videli... Učuli ste. I šta sad želite vam kažem? I
nije reagovala blagonaklono, pa šta s tim? Dakle, oni vama, građani Srbije, kažu jedino što ćemo da radimo, mi ćemo da budemo resavska škola prepisivača. Ono što nam pošalju oni koji su veliki, a mi smo njihovi poslušnici, mi ćemo to odmah da uradimo. Kinu zaboravite, Rusiju zaboravite, sve zemlje ovog sveta zaboravite, ima da ih slušamo baš kao neke vlade u okruženju. Pa šta će nam vlada za to? Možete postavite neke ćate, birokratski aparat koji će to da prepisuje i onako nikada ništa niste... Vi se bavite kombinacijama, pljačkajte ko što ste pljačkali sa Tastom, sa svojim kompanijama, sa ovim, sa onim. Što lažete narod, ćete formirati vladu. Dakle, on crta ljudima u Srbiji, samo to ljudi je potrebno prevedu. Ej, pa ja, mene ne interesuje da uradim nešto za svoju zemlju. Mene ne interesuje se bilo kome suprotstavim po bilo kom pitanju, čak i ako je to interes zemlje. Ja ću samo da radim da se nikome ne zamorim i da me neko ne pogleda popreko, jer nešto bi mogao da vidi i da ima neblagonaklon stav. Pa šta to mene briga kakav stav imaju? Jesam li ugrozio Srbiju bilo kakvim sankcijama na bilo koji način? Ne. Jesmo li doveli zemlju u bilo kakav ozbiljan problem? Ne. A hoćete da budemo resavska škola koja će da služi nečijim tuđim interesima, a da ne razmišlja o svojim interesima? Nije problem, evo, izaberite ovakve. Samo je bilo bolje da je prepisivao to u školi, ne bi išao na popravni ispit. Ovako su ga provalili pa vidjeli da ništa ne zna, tako da narod neka razmisli dobro. Meni ćete pretite zatvorom, plivanjem, ubijanjem i tako dalje. Pa ja sam delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vidjeti da mi pretite, ne znam šta. To su besmislice jedne, ali nikad nisam krao i pljačkao. Za razliku od njih. Nikada nisam ništa uzeo od svog naroda. Neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbori, posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroma novost, to biste odmah videli. A mladost naravno nosi gluposti i ludosti, to pravite. Mi smo se nekada, Milošević je zamerio svojevremeno Draganu Tomiću iz Jugopetrola, zamerio čak i, mislim, i Mirku Vasiljeviću, ali to znaju oni. Znato i Minić i Gorica. Zamerili su im kada sam ja 1993. završio u radikalima. Samo hoću vam kažem koliko je bila ozbiljnija scena, nevezano za sve katastrofalne posljedice raznih stvari koje smo imali svi. Oni mi na nekom gradskom ili glavnom odboru zamerio kako je moguće da niste uhvatili ovog malog mršavog Vučića da bude kod nas, nego je otišao vamo. I onda su oni objašnjavali tako i tako. On kaže, i on im je rekao, iz dobre porodice, i majka, i otac, i ovako, i onako. Čime se bavite ako njega niste primetili na pravnom fakultetu ili ne znam šta?
meni ćete pretite zatvorom, plivanjem, ubijanjem i tako dalje. Pa ja sam delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vidjeti mi pretite, ne znam šta. Tako to ide. Dođu neka ta tmurna, sumorna vremena u kojima najgori isplivaju na površinu, oni koji nisu mogli razreda prođu. Najnesposobniji i pomisle da je pravi trenutak, pravo vreme za njihovu akciju. Srećom, to vreme veoma kratko traje. Nikada duže od nekoliko meseci. Tako da, biće to sve u redu. I to je ono što mislim da svi mi treba onako krajnje racionalno da shvatimo, da živimo u zemlji u kojoj nema nikakve odgovornosti i u kojoj je moguće da neko bude optužen da je 640 miliona evra ukrao na carini, da se celokupna carinska ta garnitura smijenila, da je dovedeno u nekih 50-ak potpuno novih ljudi, da problem sa tim uvozima, raspitao sam se vezano za ovo sa ovim poklonom koji smo dobili iz Madrida za ovu decu i tako dalje, kaže da je to ništa, da postoji problem sa uvoženjem svega, da su potpuno neiskusni novi ljudi dovedeni, zato što su ovi prethodni, kažem, radili svašta, ali je krajnje zanimljivo da neko sa tolikim parama i dalje dobija nove milione evra i nema nikakvih problema. Šta bi bilo da nemamo Eliota Nessa za predsjednika? Da li bi Verica Barać prestala se okreće u grobu kad bi znala da imamo takvog jednog borca protiv korupcije, jednu takvu poštenjačinu, jednog takvog skromnog čovjeka koji samo jede boraniju i vozi se Škodom, nema račune u inostranstvu, ne zna da koristi mobilni telefon, praktično prosjak, razumete, praktično prosjak je. Samo svi koji se očešu od njega postanu milijarderi, svi kumovi, razumete, to nisu kumovi, to je klub milijardera Srbije. Svako ko je dva puta sa njim viknuo mrzim Partizan na Severnoj tribini, također postaje milioner. Svako ko je razbio glave navijača Partizana u periodu kad je on bio tamo na toj tribini, zajedno sa njim, on mora da postane milioner, neki postaju milijarderi, ali razumete, kažem, on je skroman, jede boraniju, vozi Škodu, ne zna da koristi mobilni telefon, on je praktično prosjak. Razumete? On je praktično iskušeni. I kad imate nekoga takvog nad sobom, ko vam nenajavljen bane u avion, ko dođe, deli pare, razumete, mislim, najveći uspeh ove reprezentacije je što jednog takvog boksuza uspela da preživi i uprko svemu tome pobedi u Lisabonu. Ono što moramo da smitamo još, to jeste činjenica da se uskoro najavljuje i usvajanje tog zakona o poreklu imovine. Dakle, ako se dokaže da je neko nelegalno stekao neku imovinu, sredstva, bogatstvo, ne može da bude zaštićen zato što je član neke političke stranke, bilo vladajuće, bilo opozicione. Nikoga ništa neće štititi. Jer oni misle da ih politika štiti ako kradu. To je jedan dobar mehanizam koji će država imati, dodatni mehanizam kontrole. Naravno, pravno mora veoma dobro da se obliši. Često ljudi pitaju, zašto se vi to otežete? Dakle, veoma je teško doneti nešto što ima veoma širok pojas delovanja, čak i neku vrstu retroaktivnosti, što može da bude osnov, naravno, i za ovog pitanja da li je to potpuno u skladu sa pravnim prometom u našoj zemlji, ali smo, mislim da su ljudi koji se bave tim iz Ministarstva pravde dobri eksperti, da će naći najbolji način kako da se to formuliše, ali to vam upravo daje mehanizam da proveravate. Mi smo to počeli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da kažem, mi smo novim zakonom, i radio sam na tome veoma intenzivno, mi smo uveli da sektor unutrašnje kontrole ima posebno odeljenje u svom sastavu koje se bavi proverom imovine od ministra do najnižeg starešine. Dakle, pre svega fokus na starešinama, ne na običnim policajcima. Dakle, to je, zna se da tu nije velik izbor ili rizik od korupcije. Rizik od korupcije postoji uvek
treba da se kontrolišu one koji mogu da donesu odluke. I zato je sektor unutrašnje kontrole data mogućnost ne samo da kontroliše policajce, već i svakog drugog zaposlenog u ministarstvu, dakle ljudi iz drugih sektora koji ne pripadaju direkciji policije, da prate promene imovinskog stanja. Mi smo proširili, dakle mi smo razgovarali sa Agencijom za borbu protiv korupcije i sa Ministarstvom pravde i znajući da se donose ove zakone, mi smo proširili delokrug onih koji su obavezni da prijavljaju imovinu. Dakle, pored onih koji žive, pored pripadnika ministarstva na funkciji, njegovog supružnika, njegove dece, uveli smo, ako žive u istom domaćinstvu, i braću i sestre, i polubraću i polusestre, i roditelje, i sve ostale koji mogu biti povezana lica. Jer hoćemo da ispitamo da li ta lica prijavljaju veću imovinu, da li stiču neko bogatstvo, kako su došli do toga. I nismo protiv toga da ljudi svojim radom zarade, da me ne shvatite da to, ovo nije lov na veštice. Ali je nemoguće da neko ima platu 50.000 dinara, a da mu se pojavljuje imovina od milion evra. I da se to pojavljuje isključivo kada se nalazi na vladajućoj poziciji i političkoj funkciji. Bahatost i arogancija nekih ljudi. Šta je Jovanica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsjednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjica i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam također ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvijek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, vidjeli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to vidjela. I na tome zaradio dakle novce koji se ne mere, ja mislim, u milionima, nego novce koji se mere u kilogramima, jel tako su krali, u kilogramima. To govori sve. I kako je radio Nebojša Stefanović, i kako je radila Dijana Hrkalović, ja uopšte ne mislim da nju treba abolirati, razumete? Ima stvari koje ona rekla, a koje su istine. Ne, ja poštujem to što ona rekla. Samo ne želim da se od nje pravi heroj. I ona nije heroj. I ja stojim iza svojih reči. I ona nije heroj, razume? I to bih isto Dijani rekla da bude moja gošća. Da bih je dovela da odgovara na moje pitanje. Ali ne želim da pravimo Dijane Hrkalović heroja. Da je ona to rekla, dok nije procesuirana, onda svaka čast. Jer, pazite, ona je u policiji, se brana ćutanjem. To ne treba nikad zaboraviti. Ja sam samo uvijek objektivni, jer po mene nema ni po babu ni po stričevi. Jer kaže, zašto se Branac Ćutaren, kaže, htjela da zaštiti Stefanovića. Kad je vidjela da Stefanovića ne može Bog više zaštiti. Ne, kad je vidjela da je ona otišla na robiju, da je Stefanović i dalje na slobodi, onda se promenila ploča. I da ne mrda, kad neće ja sama da robijam. Ali nisam ja gost, ja sam u podnici. Ali mi imamo sad ministar. Nažalost, još uvijek ministar. Samo drugog resora. Vojnog, koji ima basnoslavno bogatstvo, nesporno, što je Srpski telegraf objavio. Imamo ministra koji ima skajtrafon, koji
je u komunikaciji sa najvećim gangsterima koji postoje, je tako? To je dokazano. I imamo ga u njegovoj vili. Ima štek soba koja je zaštićenija... Odakle imamo one slike iz vile Stefanovićeve? Pa došli smo do tih fotografija. A što slike iz njegove vile? Sve su autentične. Svaka je slika autentična. Stefanović je spojio dve kuće u tu vilu na Bežani. Jedna mu je bila mala od 600 i nešto kvadrata. 650, pa je dodao još 280 da bi došao do 1000 kvadrata. A sad zamislite njegova primanja. Mi smo objavili njegova primanja. Nije demantovo to do sada, ima 5 dana kako je to objavljeno, 6. Šta da demantuje kad svi znaju da je to sve njegovo? Šta da demantuje? Ta njegova štek soba, šta će mu? Šta će normalnom i pošteram čoveku ministru štek soba? Šta će normalnom i pošteram čoveku ministru štek soba? Šta misle da Aleksandar Vučić ima takvu štek sobu? Pobedili smo. Nema, niti mu treba, niti će ikad imati, jer sve što radi, radi transparentno i pošteno. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno. To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije i ko ima i koje kafiće. I sve to okej. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneta. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko. Svačiji, dakle. Svačiji. Prvo, moj. Nemam ni jedan. Dobro. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, čestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispita i drugi. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge, a on je po 9.000 donosio u Srbiju? Je li ta priča zvuči realno? A kad je Vulin dobio taj stan? Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi da objasni poreklo imovine? Sačekajte, kako je to svejedno. Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Dobro. Je li to tačno? Dakle, on nije ukrao ništa u vreme dok je bio na vlasti. Gospodine ministre, ako unesete 200.000 evra u ovu zemlju, onda morate to i da prijavite, znate? Ko vam kaže da je preneto u jednom danu? A kako ste? Pa tako što ste isplatili u jednom danu, znate? Ko vam kaže da nije preneto 9.000 po 9.000, to je zakon. Možete da kažete kako ste preneto? Evo, rekao sam. Je li tako? Hvala vam, Nelicu. Hvala vam. Veoma mi se sviđa da kažem istinu narodu. Nisam vas... Znači, Siniša Mali je kao direktor dve offshore firme kupio apartmane u Bugarskoj. Ali da, to smo u papirima dokazali. U tuđe ime i za tuđi račun. Tačno. Pretpostavljam da vi znate za koga investirao taj novac, jer u tom trenutku i bio vaš savjetnik. To je bio falsifikovan potpis. Ok, onda idemo do Zlatibora Lončara. Kao što ti, mene sad interesuje kako se desilo to da opet imenujete za ministra zdravlja osobu koja je već tada, i što je bilo poznato u javnosti, bila optužena da je čak učestvala u nekim ubistvima. Proveravao sam i sem priča na koje sam čuo, nisam naišao na dokaze koje bi bilo šta govorili protiv njega. Da li možete da objasnite kako je došlo do toga da kupite stan od Jelene Kalinić? To jest, da li ste stan kupili ili dobili i zašto baš od Jelene Kalinić? I šta je sporno? Ja sam lično odnio sve ugovore policiji. Da li ste vi njega pitali, da li mu mama objasnio tu koincidenciju da je kupio stan od njih? Bukvalno 10 dana nakon tog smrti, da, što je rekao? Ne bih govorio o našim privatnim razgovorima. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi
i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. Ovo da je 6.940 građana većinu uplatili identičan iznos od 40.000 dinara. Da, zato što vam to rade ljudi po opštinskim odborima. Pitanje je kako je moguće nekoliko hiljada građana uplatiti 40.000 dinara? Pa zato što imamo ljude, pa zato što kažemo ljudima, a sad ću da vam objasnim kako. Sedimo nas dvoje i bude tu i neki treći čovjek. Ja ne znam da li je to tako, ali pretpostavljam. Ali je vaš otac imao povlašćeni položaj kada je dogovarao prodaju oružja sa Krušikom 2017. Ja vam kažem 2017. Da je to potpuno, dakle, da to je potpuno izmišljotina. Koji je demantovao... Dokument, je li taj dokument izmišljotina? To je potpuno izmišljotina. Sve je jasnije da je u toku već izvesno vreme i da i dalje traje svojevrsna operacija specijalnog rata koji ima za cilj destabilizaciju Srbije, rušenje legalne i legitimne vlasti i dovođenje na vlast nekih koji bi slušali te moćnike. Ko učestvuje tu? Mafija, opozicija, nevladine organizacije? Ovi naši su izvođači prljavih radova, a ovi sa strane i ovi finansijeri su oni koji osmišljavaju i plaćaju. Ali tu je i deo policije, deo službi bezbednosti, deo funkcionera SNS-a. Evo, bilo je govora da dva ministra su učestvovali u ovoj zadnji. Sve bi ja to podvela pod mafiju. Mafija je po definiciji, Mariću, ti to... Oni su mafijaši, oni nisu političari, oni nisu ni nezavisni mediji, nisu... Oni za koje se dokaže da su učestvovali u svemu ovome, aktivno, da su podržavali, da su finansirali, svakako su mafijaši. Mafija je, kao što znamo, definicija organizovanog kriminala je sprega kriminalaca i državnih i paradržavnih struktura. Ja sam na poligraf išao oko gluposti da bih pokazao narodu da ne lažem, a čim neko ne ide na poligraf, meni je to vrlo čudno. Ali da je on nešto planirao ili da je čuo nešto po tom pitanju, to je za mene neverovatno, jer ni njemu, ni svima njima nisam na senku zgazio. Nikada im ništa, nažal, nisam uradio. Ni ja, niti bilo ko iz moje porodice. Ja u to prosto niti želim, niti mogu da poverujem. To je sve što mogu da vam kažem. I neka nadležni organi rade svoj posao, ništa više od toga. Pa dve godine i više od dve godine vi slušate svakoga dana kako je Milan Radojičić ubica, izvršilac, a Vučić je skriveni nalogodavac i tako dalje. To je sve vreme u podtekstu, ali tako? A šta ćemo sad? I džabe je bilo što sam im govorio da smo mi ispitali i čovjek je prihvatio, za razliku od nekih drugih, prihvatio je da ide na poligraf. I prošao na poligrafu. Pao je na nekim drugim temama. Tako da znate da nije mogao da prevari poligraf, jer je pao na nekim drugim temama. Ali je prošao poligraf po pitanju ubistva Olivera Ivanovića. I mi smo znali sa sigurnošću da on u tome nije učestvovao. I šta ćemo sad? Dve godine laži. Što Gaga Antonijević ne snimi film o Vučiću, taj bi se... O porodici Vučić bi sigurno bio Oskar. Ko Keza, ali dve reči. Da. Ko Keza. Znaš, ono, to Kjeza, bi bio hit. Ono kao, znaš, ono malo italijanski šmek. Ko Keza. Ko Keza. Ko Keza. La Kokeza. Ko Keza, perché? La Kokeza. La Kokeza nostra. A ne, on je stvarno onako, znaš, onako, kako vidiš... Markantan lik, onako. Vidi se da igra u fudbalu u Brodarcu. Kokeza nostra. Kokeza, no. Ej, Kokeza, ljudi moji, zemlje, Srbijo, brate. Ne, ti si Pandura, ti me pitaš, a ja sam Kokeza, ajde. Jel bre, ti si teo da ubiješ bre predsjednika? Ne, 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 ne. Šta ne, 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 ne? Ajde na poligraf. Ne, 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 ne. Kako ne? Pa čekaj, si teo da ubiješ predsjednika? Ne, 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 nisam. Kako, brate, pa priča se o gradu. E, tačno si teo da ubiješ premijer? Gospodine policajac, evo šta se desilo. Majke mi, nemojte na poligraf, molim vas, oni su tako opasni, oni imaju uši na svi strani, oni hoće da ubiju predsjednika, ali ja ne, ako ja kažem ko su oni, ode meni glava, ode meni sve. Nemojte, molim vas, na poligraf. I Brodarac. Senjor, no por favor, no por favor, senjor. Perché? Perché? Perché di la tesma alle mi vida? A to je samo malo struje kroz telo, ništa. No, no, senjor, por favor. Ne, ja ću otići u zatvor. Ja ću da idem u zatvor, da. Evo, čekam da me sud obavesti kad idem u zatvor. Dragan Đilas je znao tajnu koju sam ja jutros otkrio u novinama. Kako se pare stiču. U tanjiru, znaš kako?
baciš krupnu so u tanjir, a onda uzmeš onaj štapić od vanile i to provrtiš i staviš u novčanik i pare same uleću posle novčanika. Imao je on bolji recept, Žiko. To je taj njegov takozvani, kako je on rekao sam za sebe, mašinski mozak. On je umeo da oduzme 20% od 100%, pa onda od tih od tog ostatka da oduzme još 20%. I onda se tako obogatio, to vam rekao na svojoj televiziji. Tako je, mrtav ladan i ozbiljen. Dakle, ali to što ste pomenuli, ta istraga, ona je pokrenuta kad? Ima tome već skoro... Pa šest meseci. Pa više, to je bilo na početku ove godine, ali tako? Sad je već skoro kraj godine, znači ima puno vremena. A čemu to se zapalilo pa ništa posle? Pa zato što je to zapelo tamo gde bi moralo da se rasplete. Dakle, to se zaplelo tamo gde bi moralo se raspletati u tužilaštvu. A tužilaštvo znamo kakvo je u Srbiji. I onda oni to sad, pošto možda postoje neke šanse da se uskoro nešto o tome sazna, onda oni sad pokušavaju da iskoriste neku aferu koja je, videli ste, Pandora, kako se zove, kao ovaj nakit. Pandora papiri, pa hoće da kažu da je neko drugi neka. Pa opet vraćaju priču, staru priču o Siniši Malom, koji ima 24 strana. Iako... Sinji kukavci ili tupavi tupavci, pa u tekstu koji su oni objavili na tom Kriku, Cinsu, ne znam gde već, piše da je banka stavila hipoteku na 24 stana. Dakle, ne Siniša Mali, banka, i naravno onda banka prodavala. Pa nije, ljudi, pa mi govorimo o neka 24 stana tamo negde u nekom mestu, Pomori, ili ako se je dobro upamtio, na obali Crnog mora. Pa šta, koji ludak bi kupio 24 stana tamo? Čovjek ima jedan stan i ne krije. A to je, dakle, ali Siniša Mali će to sam da objasni danas, vidio sam da je najavio konferenciju za štampu oko 10 u Skupštini Srbije i on će sam to da kaže, da kraju krajeva da se podsjetimo, istraga o toj aferi, Kobajagi aferi 24 stana je pokrenuta u zvaničnim državnim organima, Siniša Mali je potpuno sarađivao, dakle, sarađivale su i bugarske istražne vlasti i tako dalje i došlo se do zaključka da to nije tačno. I sada neko to podgreva ponovo. I sada u tim Pandora, kad smo krenuli o tome, u tim Pandorinim papirima piše, na primjer, da je, zamislite kao veliki i strašan skandal koji se odnosi na Srbiju, hoće da se kaže, da je Nikola Petrović imao, znamo svi ko je Nikola Petrović, da je imao 98. godine neke pare i bio neki ovlašteni na nekim fondovima. Čekajte, 98. godine. Nikola Petrović nije, ja poznajem Nikolu Petrovića dugo godina, mi smo i kumovi. Dakle, Nikola Petrović 98. godine nije poznavao Aleksandra Vučića. Ali se nisu poznavali. Dakle, i on je 98. godine imao neke pare. Pa da, kakve to veze ima sad sa bilo čim? Nego se, kako da vam kažem, svim tim spinovima i tim Krik, Cins i ostalim režiranim, izmišljenim, lažnim aferama pokušava da se sakrije istina, pokušava da se sakrije suština. Između ostalog i ovo o čemu ste vi govorili. Šta bi sa Đilasovim računima? Mauricijus, Hong Kong, sećamo se svi. Delaver u Americi, Švajcarska, šta bi s tim? O tome se govorilo u martu kada je to bila aktualna tema i jedno vreme se... A kako je sad, dakle, Đilas rekao nije tačno, objavio nešto kao nije na ovoj adresi, nego na ovoj adresi. Šta bi tužilaštvo s tim? Banka jeste. Gde ste vi, gospodo, iz tužilaštva da kažete šta je tu istina? Zašto ćutite? Što se krijete? Gde su svi nadležni koji to treba da utvrde? Da je neko drugi na meti toga, da tako bi bilo odmah drugačije. Dakle, ovde se radi od početka do kraja samo o lažnoj, o čistim lažima i o bolesnoj mržnji. Nema ovde ničega drugog. Pa evo jutro dok sam dolazio kod vas, ja ne verujem šta sam vidio. Optužuju sad, sad izmišljaju da je predsednik Vučić u tajnoj vezi sa jednim novinarom. Šta? Sa jedne druge televizije. Dakle, da je u tajnoj vezi sa... Sa predsednik u vezi sa nekim... Sa jednim našim kolegom, novinarom, da ne pominjem sad, videći ljudi da... Dakle, čekajte, prvo su tvrdili da je neki švaler, da ima neke, ne znam, ovakve, onakve žene, da je izmišljali, poturali. Sad odjednom izmišljaju da je homoseksualac. Može sve, čak. Pa šta je sledeće? A šta je sledeće? Ali znate zašto oni to rade? Znate zašto oni to rade? Zato što ne mogu njemu da nađu ni jedan račun. Evo, ja sam apsolutno siguran, 100% sam siguran da Aleksandru Vučiću, predsedniku ove države, ne mogu da nađu ni jedan tajni račun bilo gde. Ni u Srbiji, ni van Srbije. Ni po tim Panama, ni po Pandora, ni... Ne mogu da pohvatam sve te afere. Čik njemu nađite jedan papir? Nema. Čim njemu nađite jedan račun? Nema.
A Đilasu ne treba da tražite račune po inostranstvima. Ne treba da mu tražite, ne treba da mu izmišljate da je u vezi sa ovim novinarom ili onim. Njemu imamo na računima njegovih firmi, dok je bio na vlasti u Srbiji, 619.688.269 evra. On sam prijavio, dok je bio na vlasti, toliko po znacima navoda zaradio. Dakle, ne mogu oni da kažu da nešto u Srbiji ne valja. Evo, jutro sam gledao podatak, jutro, evo, zapisao sam da ne bude, da nisam, da ne bude da sam nešto pogrešno rekao. Dakle, Belivuku i toj njegovoj ekipi bila ideja da otmu što više para i da budu što moćniji, a nekim drugima koji su stajali iza njih, ovako ili onako, je bila ideja da sruše državu Srbiju, da bi onda oni na tome mogli da profitiraju. Svako iz svog ugla. Neki u Crnoj Gori iz njihovog ugla, neki u nekim drugim zemljama iz njihovog ugla, neki ovde u Srbiji iz svog tajkunsko-politikanskog ugla. I onda otuda i takva reakcija, izvinite, predsjednika države. I neko kaže to ne valja. Ko je zaista bio šokiran, nije mogao da veruje da čovjek koga je on u smislu javnog života, u smislu predsjednika FSS-a napravio, on je nastao od posle 2012. U smislu javnih funkcija. On je pre toga bio privatni ugostitelj sa Novog Beograda, ima valjda jednu ili jednu i po kafanu. Ne mogu ovi iz opozicije na čelu sa tim nesrećnim Vukom Jeremićem da kažu da to ne valja. On je kao takav, on je kao činjenica društveno-politička nastao zahvaljujući, po znacima navoda, vlasti Aleksandra Vučića. I sad on takav, po svemu sudeći, radi o glavi Aleksandru Vučiću. Dakle, neko je imao ideju da sa nekim informacijama, verovatno, ucenjuje šefa države, da ucenjuje i trguje sa tim informacijama i to je samo po sebi strašna informacija. Naravno, to niko nije radio sam od sebe. Ja sam apsolutno ubeđen da niko, kogod da je taj čovek iz vrha države koji je naložio i stajao iza te akcije prisluškivanja predsjednika, dakle, da to nije uradio sam. Sigurno su tu i neki strani centri moći, ali sama činjenica da je neko se usudio iz vrha države, a očigledno je sada da je to neko iz vrha države, kad kaže vrha države, to je čovek koji je očigledno, pazite, da bi neko organizovao prisluškivanje predsjednika države, taj neko mora da bude mnogo moćan čovek. Iz policije. Jer to nije samo... Iz policije, pazite. Mnogo moćan čovek. Iz bezbednostnih struktura. Dakle, vi najverovatniji iz policije. Dakle, ne mogu oni da kažu da nešto u Srbiji ne valja. Vi imate podatak da je neko iz vrha države, a to može da urade samo neko iz vrha države, prisluškivao predsednika 1572 puta, sad vidimo. To znači da su njegove komunikacije praćene godinama. Sve ovo počinje sa aferom prisluškivanje, ali se nastavlja sa ovim, kako bih rekao, velikim zlom koje je otkriveno kod ovih mafijaša iz grupe Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. To su ljudi sa kojima su neki iz vrha države, iz vrha bezbednostnih struktura blisko i najbliže sarađivali. Sarađivali sa ljudima koji su svojim suparnicima sekli glave, maltretirali ih i mučili na najjezivije moguće načine. Dakle, oni su bili ubeđeni da su zaštićeni i da im niko ne može ništa. To nam najrečitije dokazuje njihova bahatost. Bahatost u činjenici da su oni u nekom trenutku pomislili da mogu da prate, prisluškuju i pripremaju veliko zlo, prate i prisluškuju predsjednika države. Ohrabrivao je neko iz vrha države. To su, nisam baš neki stručnjak za te telefone i to, ali su mi objasnili u policiji. Ali su mi objasnili u policiji. Ali su mi objasnili u policiji. Kome je to služilo i zašto? Najmanje jedan funkcioner, a prema mojim saznanjima i troje i više, su gotovo svakodnevno u tom periodu dobijali izveštaje na belo, kako kažu u policiji, dakle prekucane transkripte. Danas, od juče, jučerašnjih razgovora, svih razgovora ili većine razgovora predsjednika Vučića. Dakle, kad njima predsjednik kaže, vaše istraživačko novinarstvo se svodilo na to da objavljujete fotografije dobijene tokom tajnog praćenja moga sina. Jesu li to ovi iz KRIK-a pokušali da demantuju? Nisu. Zašto nisu? Jer je to istina. Dakle, mi sada vidimo... Da li su bili na vezi sa policijom i sa tim... Očigledno jesu. Sa tim djelovima odmetnute policije, paralelne struktura koje... Očigledno jesu. I očigledno je to jedna velika i krupna igra. Iza koje stoje i stranci koji finansiraju te šatro istraživačke novinare i njihove kvazi mreže.
onda oni krenu da etiketiraju, da vređaju, da smo glupi, sendvičari, idioti, ovakvi, onakvi. Kad god nemaju ni jedan argument, ja volim i na Twitteru da se raspravljam argumentima. To, onda kad nemaju argument, izvuku Vlado onu klupu kako vrtim. Čekajte ljudi, pa ja sam seljak čovjek, ja volim što sam seljak, ja sam narodski čovjek. Mene kad pogodi pesma, umjesto da razbijam čaše što neki rade, ja dignem stolicu, klupu i ovako, šta je tu loše? Je li to neki... Crko, da Bog da. Pa šta sam, ja sam i tad valjda kod tebe isto digao stolicu na toj proslavi. Jeste. Gore, pa su i to napravili vidi ovi bahati. Pa ste, ko je to bahato, sko... Izvinite, jesam ja nekog udario, jesam ja napravio... Šta je problem? Pa sam na nekoj... A to sad ima ta ružna navika da svi sve snimaju. Kod mene u redakciji, za Novu godinu sad, 30. uveče. To je bila šala interna, mi se zezali, šalili se. Uzmem neku dasku i polomim je, pogodim je pesma i sad... To je bila neka interna šala. I neko to snimi i pošalje prijatelju i prijatelj i to izađe na mrežama. I kažu, vidi ovog bahatog. Šta je bahato? Moja daska, moja glava, moja redakcija. Jesam li nekog uvredio, jesam nešto uradio? Da li ja imam čudan način slavljanja nekonvencionalan? Povjerovatno imam. Zna, ja ću otići u zatvor. Da li smo negdje bili bahati? Ja ću da idem u zatvor, da. Evo, čekam da me sud obavesti kad idem u zatvor. Uvijek je nekako bahat.